Ima još jedan sličan, vidi, to sam Luki pričao. Ovaj, kaže, uhvatio, Lala uhvatio sosu, našao je nešto, neki predmet i kao ona ga vara. I ne varam te, i ne varam te. Da varaš me, vidio sam dokaze, dobro, ajde, varam te. Pa dobro, s kim me varaš? Pa sa Zokijem mesarom. Kaže, dobro, je on lepši od mene? Pa nije. Pa ima više novaca nego ja? Pa ne. Pa je li mu veći od mog? Kaže, nije. Juu, aću ga jebavati! Aću ga jebavati! Jedna cura me prevarila tako. Znaš da smo pričali ti i ja tamo, prvi put. Dobro. Pa si mi rekao da imaš neke, kao, prošle ljubavi i to. Da. Da li si posvetio neku pesmu? Neka prošle ljubavi? Ikad u životu. Aha. Hoćeš ja da kažem pa koju je pesmu posvetio da ja znam? Ja znaš? Znam, jedno sigurno. Umri, baba, otvori od romu, da seže, oslobodi sobu. Dobro, ja imam praznu kuću, tako da nemam tih problema. Žena ti u drugom stanu. Ali nisam dobila odgovor. Jesam. Jesi? Ajde. Ono tipa... Ajaj, ajaj. Ili kad sam u vezi... A moš, je, a moš i on. Možda su dve devojke od mene dobila pesmu, ali pesma je stvarno... A, imam jednu pesmu koju sam napisao kad sam se sećao svega. Sa prvom devojkom, ono... Šta si se raskokodakali ranije? Kurac gas! Pa to su moje pesme na papiru tamo u kući. Nemoj da vas sad opet. Ja čula. Nije nikad čula. A ovo je što te razočarala pevaš, imala si nisi, znala sad bi tjela. Nađi me. Znam ja. E, Luka, Luka. Snađi se. Mislim da je žudoram ono. Pa nema razloga, ono se prevezu na... Di se mleka seti. To ako misliš na tu devojku ili... Da, vlazda. Pa generalno mislim... Ja ne mogu to da shvatim da posle 2-3 godine veze ili koliko već nebitno, da je nekom dosta, brad. Ja nikad nisam imao taj... Pa, to kad nađe drugo, znaš, ili ovaj nađe drugu, ili devojka nađe drugu. Zašto ja nisam znao, nema ja dokaz. Najgore svizijeve kad ti kaže devojka, pa ne razumeš. Tu ne razumeš. Da, pukno, ne razumeš ni zašto. Šta ne razumem? Kao iz čista mi. Čole, kač. A jel si pisao zato što si bio zaljubljen ili zato što su te, na primer, povredile? Pa 90% je to zbog zaljubljenosti. Dobro. Nije zato što te nešto razočarale pa se ti sad... Tako oslobađaš. Gore bačvani lupaju platonce, znaš, oni su... To kada oslobađam, onda sviram bluz. Ha. I generalno sviranje gitare mi je pomagalo u takvim trenucima. Mada ne sviram gitaru za to, ali... A ćeš li posvetiti neku pesmu sada? Nekoj devojci ili bivšoj ljubavi? Uopšte. Ne verujem. Nisu se služile.